Imate 6 minuta na raspolaganju. Hvala, poštovani predsedavajući, uvaženi ministre, dame i gospodo narodni poslanici. Prvo ponovit ću nekoliko rečenica koje sam izrekao. Ministar je na tren imao obavezu da izađe. Dakle, uvaženi ministre Selakoviću, ne sporim kvalitet zakona koji ste vi stavili u proceduru u Narodnu skupštinu i Demokratska stranka je, opet ću ponoviti, za razliku od vaše stranke kada ste bili u opoziciji, bila konstruktivna opozicija, vrlo često je glasala za zakone koje smo smatrali da nude dobrobit građanima Srbije i da su na evropskom putu. To nije sporno i vrlo često na odborima se vodila konstruktivna rasprava i vrlo često ste vi prihvatali naše amandmane. Ono što vama u Ministarstvu pravde ne možemo da oprostimo, to je zakon o amnestiji. I tu smo lomili koplja, sećate se, u raspravi, i to ćemo dok ste god na mestu ministra da vam prigovaramo, i vama i vašem predsedniku stranke i predsedniku vlade. To je bio loš zakon u loše vreme. Druga stvar koju ne možemo da, preko koje ne možemo da pređemo, jeste činjenica da ključni sistemski zakoni koje ste najavljivali su stigli u Skupštinu, pa su potom vraćeni i nikad više nisu se našli na dnevnom redu Narodne skupštine. Kakvi problemi postoje vezano za te zakone, nama nije jasno. Ali činjenica je da ti zakoni nisu se našli pred narodnim poslanicima. Ukoliko se nađu i ukoliko budu prihvatljivi za Demokratsku stranku, mi ćemo opet biti konstruktivni u toj raspravi. Međutim, možemo vam danas obećati, vama i vašoj stranci, da nećemo ćutati na poništavanje, odnosno unižavanje nezavisnih institucija, pravosudnog sistema, drugih institucija koje bi trebale biti nezavisni, kao što je Zaštitnik građana, Agencija za borbu protiv korupcije, da ne nabrajam, koje je po nama vaša stranka ugrozila, odnosno vladajuća koalicija. S druge strane, nećemo, predsedavajući, ni vama, ni predsedniku Skupštine, dozvoliti više da narodni poslanici vladajuće koalicije u nedostatku argumenata da zaštite, odnosno da odbrane neodbranjivo, a ovaj zakon jeste prazan skup. On je pravnički korektno napisan, nije to sporno, ali on je prazan skup. Dakle, 6 meseci ste pričali o rekonstrukciji da bi dobili zakon kojim jedno ministarstvo delite na dva i ono što ste nam objasnili oko nekih novih nadležnosti. Mi smo očekivali posle godinu dana nikakve vladavine, dakle vladavine jednog čoveka koji je instrumentalizovao medije, policiju, sve institucije nezavisne radi pravljenja svog imidža. Vi ste ponudili jedan zakon koji ne nudi rešenja. Ja se nadam da će novi ministri, i verujte mi da delim vašu želju da novi ministri budu bolji od starih, i da ste našli ministre koji će sledeću maturu sprovesti kako treba, i da ste našli ministre koji će smanjiti nivo aflatoksina, isplatiti premije poljoprivrednicima, koji će nastaviti sa projektima koje je Demokratska stranka započela. Ali Demokratska stranka više nema pravo da ćuti o vašom nakaradnom odnosu prema parlamentu, u kome svaka kritika se smatra vređanje nekog kulta koji ne sme da se kritikuje u politici koja vodi ka unižavanju, odnosno uništavanju opozicije. Nas se ne tiče šta vi radite sa vašim koalicionim partnerima i na koji način pregovarate. Ali mi, nadam se, ni ostale opozicione stranke neće ćutati kada mi pričamo o zakonu
o rekonstrukciji, odnosno o zakon izmenama zakona o ministarstvima, a vi pričate o penjanju na vrhove. Sat, dva pričate o tome ko se popeo na koji vrh. I na drugi način skrećete temu. Tema danas jeste ova vlada. Dosadašnji rad vlade, način na koji želite da je prekomponujete, način na koji ćete u petak predložiti koji će ljudi voditi tu vladu. Nas interesuje kako će Srbija izgledati u 2014. godini, da li će narod živeti, građani Srbije, bolje ili ćemo ići dalje u sunovrat u svim oblastima koje su vas zabolele kada sam pomenuo. Uvaženi ministre, molimo vas da uvažite amandmane koji smo podneli, odnosno koje smo hteli da podnesemo, nismo sigurni da su oni završili u vladi, zbog toga što smo imali veoma malo vremena da bi adekvatne amandmane priložili. Gospodin Đelić je pripremao amandmane, na pisarnici izgleda nisu primili te amandmane, tako da je to jedan nakaradni odnos prema veoma važnom pitanju. Ja mislim da je to sramota za ovu Skupštinu, ali u svakom slučaju ne očekujte od nas da nećemo brinuti o građanima Srbije, ali ne očekujte od nas da ćemo ćutke slušati uvrede koje iznosite na račun Demokratske stranke i opozicije u celini.